Premijerom filma Kosidba filmski stvaraoci iz Porujice Pantelić započeli su prvi deo putujućeg festivala dokumentarno-etnoloških filmova Mladenci 2024. Ovo je 18. takav festival na kome predstavljaju dele iz njihove filmske radionice koju su pre pola veka pokrenuli supružnici Dobrivoje i Dobrila. Nekada je Dobrivoje Pantelić počeo ovu, sada već tradicionalnu manifestaciju. 18 godina kasnije nastavlja njegov sin Milan sa porodicom. Pantelić je već godinama gledate u reportažama u jutarnjem programu, a oni kažu da nikada neće odustati od snimanja običaja i tradicije našeg naroda. Sa nama su ovog jutra naši dragi Pantelići Milan, Sandra i Dobrila. Dobro jutro i dobro nam došli. Dobro jutro. Evo prvo da nam nešto kažete o više o ovom putujućem festivalu. Dali smo ovde u najavama samo naznake kako je bilo, kakve su reakcije. Ovo je 18. putujući festival dokumentarno-etnološkog filma koji naša porodica organizuje u 5 mjesta. To su naše bratske opštine, naša matična opština Krupanj, bratska opština Mali Zvornik, Osečina, Ljubovija i grad Loznica. Sve te opštine su prepoznale naš rad u zadnjih par godina i dosta nam pomažu u realizaciji naših projekata, filmova i svega. Naši filmovi govore o tim običajima. Mnogi od tih običaja više nema i to moramo da sačuvamo po svaku cenu. Naša kamera i fotoaparat su naše oružje da to uradimo. Ove godine festival je bio u 5 mjesta i sinoć je završen u Krupnju i možemo da kažemo da je u tih 5 mjesta sigurno preko 1500 ljudi pogledalo naše filmove koje smo prikazali. Fantastično. Ali nekako nam se čini da će ovaj festival i dalje živeti, jer će ti filmovi prosto biti prikazivani u kulturnim centrima. Ljubitelji etnoloških filmova će imati priliku da ih vide, da li sam u pravu? Da, da. Posle našeg ovog putujućeg festivala svi ti naši filmovi kreću putem drugih festivala gde ćemo se takmičiti, a kasnije će da budu prikazani po školama, domovima kulture i tako. A moramo da kažem da je sve krenulo pre 30 i nešto godina, 40 godina, sve je krenulo odavde sa RTS-a. I od tada smo verni RTS-u i RTS je naša druga kuća. Da, i mnogo vam hvala na tome. Zaista mnogo volimo da gledamo vaše reportaže. Oduševljeni smo atmosferom koju prenosite kroz vaše reportaže i kako do toga dolazite. Vi za sebe kažete da ste amateri. Međutim, evo ja mogu da kažem da ste i bolji od mnogih profesionalaca, kolega. Kako, Dobrila, do te emocije koje nas toliko ponese u jutarnjim satima, da prosto osjetimo tačno šta se desilo, kako ljudi razmišljaju, kako osjećaju životinje, druge ljude, prirodu. Hvala vam na tome. Mi dolazimo iz jedne zdrave, netaknute prirode. Prezentujemo priče iz naroda, da se vidi kako ljudi žive, kako čuvaju svoje običaje, čuvaju Srbiju. Opstaju tamo gde su mnogi otišli, ovi ljudi koje mi snimamo su ostali. I nama je drago da upoznamo takve ljude, to su čiste i poštene, iskrene duše. Oni se bore, ostaju na svojim ognjištima, na Đedovskom i Pranđedovskom imanju. I oni govore iskreno i o svom životu i o svemu. Hvala vam na tome što nam kažete da ima još ljudi koji su iskrene i tople duše. Jeste, jeste. Tamo mi gde idemo nije zgodno ni doći. Lako je opstati u Knez Mihajlovo i šta ja znam, ali treba otići u te zabiti i mi smo u selu i na brdu. Ali jedan susret sa tim ljudima daje snagu da idemo dalje. Ljudi nas sad i sami zovu kad imaju neku zanimljivost, a i drugari nam javljaju ima tu i tu, to i to. Interesujemo se, pronalazimo te ljude i gledalac voli te neobične priče. Priče iz naroda. Svima je dosta i korone i politike i svega. Ljudi se opuste uz naše priče i nama to čini zadovoljstvo i daje nam snagu. Ja sam srećna što su naša deca nastavila našim putem i što će čuvati običaje i tradiciju. Evo, rekli smo i u najavi i Milan je rekao da je sve ovo pokrenuo Dobrivoje na jedan dobar način u skladu sa svojim imenom. Koliko vam on nedostaje danas? Koliko pratite taj, da kažem, njegov metod i ono što je on postavio pre pola veka kao neki standard vaše reportaže? Da, nama je Dobrivoje ostavio u nasljeđe i kamere i puteve i mnoga vrata otvorena kao i ovde na televiziji gde smo stalni saradnici. I da vam kažem, trebalo je doći na
tu premijeru našeg filma, recimo u naš Krupanj, sinoć, da se vidi da je to taj naš putujući festival jedan veliki spomen Dobrivoju Panteliću. Vi se borite na ovaj način protiv zaborava? Jeste. I nadamo se da i on to vidi i da je zadovoljan. Da, ja sam potpuno uverena da vidi i da je zadovoljan i da, da vam daje podršku. Sandra, ti se uglavnom baviš slikom, zadužena si za sliku. Često kažemo da slika govori više od reči. Pa kako je snimati na terenu ono što treba da kaže posle gledaocima onako iz srca nešto o običajima, o ljudima iz Rađevine? Prelepo je. Prelepo. Koliko god se teško činilo, kao što je rekla Dobrila, nekad su ti tereni nepristupačni, gde su ljudi u tim udaljenim predelima, ali je stvarno prelepo. To su tako lepa iskustva. Upoznali smo mnogo divnih ljudi, sklopili prijateljstva. Jeste imali nekad neko ružno iskustvo? Nismo imali do sada. Niste, da. Ne, ne. Uglavnom su lepa iskustva. Uvek se nešto novo nauči. To su tako jednostavni ljudi, a veliki, kojih možete mnogo da naučite. Mislim, stvarno prelepo iskustvo. Inače je vaš slogan da se prošlost ne zaboravi, da budućnost pamti. I nekako mi se čini da vi ne samo da imate taj slogan, nego živite u skladu sa tim sloganom. Svakog dana, dan po dan. Jesam li Milana u pravu? Da. To je rekao moj otac Dobrivoje Pantelić. A sve je to vezano za naš kraj, za Rađevinu, za Podgorinu, za Azbukovicu, za Jadar. To je deo zapadne Srbije, sad mogu da kažem, gde se poštuje država, ali također gde se poštuje i običaj, i vera, i tradicija. Zna se ko je kum, ko je stari svat. Poštuje se, znači, čovek. Tako je. Tako je. Poštuju se običaj, čuvaju se običaj, nedeljom se ne radi, crvenom stovom se ne radi. Znači, sada mogu slobodno da kažem da je zapadna Srbija i naš kraj Rađevina i okolina, da je to izvorište običaja i tradicije srpskog naroda. To moramo sačuvati po svaku cenu. Dobrivo je započeo, a mi ćemo nastaviti. Treba doći u naš kraj u Ljuboviju, da se vidi u te planine, taj brdak, da još uvijek žive ljudi kao goštaci. Žive od svog rada i na svojoj zemlji. Svaka kuća u Rađevini i okolini je izgubila nekog u prethodnim ratovima. To ne smemo nikada zaboraviti. Zato ćemo i mi zbog svega toga, ako da Bog, ove godine početi snimanje jednog filma o Dušanu Puriću, koji je poginuo 1914. na Mačkovom kamenu. Za njega baš malo ljudi zna i hoćemo da približimo njega i njegov lik mlađim generacijama. Da ispravite tu jednu istorijsku nepravdu. Tako je, da se zna, znači ti naši junaci, sve gde su sve ginuli, jer da nije bilo njih, ne bi danas bilo ni nas, ne bi ovako slobodno govorili. Sandra, ko bira teme? Pa zajedno. Zajedno, kao što je rekla Dobrila, ljudi se jave uglavnom sami. Ako mislite na priče ove koje radimo, pa uglavnom se ljudi sami javljaju. Mi nekad pronađemo, čak i na Facebooku pronađemo nešto zanimljivo. Bravo. Onda kontaktiramo te ljude i uglavnom se ljudi odazivaju. Nismo imali odbijanja nekada da neko nije pristao. Jer su to sve lepe priče iz naroda, u stvari. To znači da imate onda pune ruke posla. Bogu hvala. Zahvaljujući televiziji. Televizija je čudo. Ljudi zovu sa svih strana i iz inostranstva, iz naše lepe Srbije zovu, kaže, gledali smo vašu priču, pa onda interesuje neka tema. Znači, da nije neko da vidi te naše priče, to ne bi ni imalo toliko značaja. Znači, dobili smo na značaju i tako. Da, evo kad pričamo već o značaju Međunarodni festival etnološkog filma u Beogradu, stara već 32 godine, od pre nekoliko godina dodeljuje nagradu koja nosi ime Dobrivoja Pantelić, ali nekako mi se čini da je to priznanje celom timu i celoj porodici, je li tako? Naravno. Srećni smo zbog toga, jer Dobrivoje Pantelić nastavit će da živi. Ustanovljena je nagrada koja nosi njegovo ime i to na Međunarodnom festivalu u Beogradu. I mi smo zadovoljni, srećni zbog toga, nadamo se i Dobrivoje, jer nije zaboravljen. Evo, rekli ste mi više puta da ove starije generacije, naravno sa setom, nostalgijom, gledaju vaše reportaže. Kako reaguju mlađi gledaoci? Da li im se to dopada? Pa, možemo da kažemo, sinoć, prepuna sala Doma kulture Politika u Krupnju, više od pola
gostuja, bilo ih je preko 500, su bili mlađi naraštaj. E pa bravo, odlično. Mladi. I možemo da kažemo da, da svi su ostali, niko nije izašao napolje. Svima je to bilo zanimljivo, te naše kratke priče i filmovi što smo prikazali, a to nam je i bio cilj. Svakako moramo ići u napred, u korak sa vremenom, moramo ići za svetom, ali nikako ne smemo zaboraviti ko smo, šta smo i odakle smo. Ne smemo zaboraviti ni bombardovanje, ni sve ratove koji su iza nas. Praštati možemo, ali zaboraviti ne smemo. To treba učiti decu kao što je mene Dobrivo i Dobrila što su učili, kao što mi učimo i vaspitavamo našu decu. Sjajno, sjajno. Dobrila, da li možda znate broj reportaža urađenih do današnjeg dana? Pa 70-80 sigurno. U toku godine, a možda i više i ne brojimo. Koliko imate nagrada? Imamo bezbroj nagrada, preko 100 nagrada imamo. Imamo 500 koje priča i filmova urađeni i više od 500. Kažem, više i ne brojimo. I trudit ćemo se, eto, hvala Bogu, stižu mlade snage. Ja sam zadovoljna da su oni nastavili. To nam je Dobrivoj ostavio u amanet. Ja mogu da kažem, najveća nagrada je kada se pojavimo negde na novom terenu i kada nas ljudi pogledaju i vide ove naše torbice i kažu, a vi ste oni sa RTS-a Pantelići. E, pa lepo. To nam je nekako najveća nagrada. Na selu je jako teško živjeti. Mi većinom radimo filmove i priče, znači tamo gde niko ne ide, Pantelići idu. I kada dođemo i kada nas ljudi poznaju, to nam je baš jako velika nagrada. Mada možemo i da pohvalimo, da kažemo da je selo je bilo godinama zapostavljeno. Nismo imali ni struje, ni telefona kako treba, ni asfalta, ni vode. Sve smo sami nekako sređivali. Mada u zadnje vreme je nešto malo i počelo da se dešava u selu. Samo u Rađevini, ja mislim, u zadnjih 3 godine preko 15 kuća je obnovljeno i darivano dato mladim bračnim parovima koji su rešili da ostanu na ovaj selu. Pravo vreme da se krene u obnovu sela, jer bez seljaka nema ni Srbije. Dobro, i samo kratko na kraju, ima li lepšeg mesta na svetu za život od Rađevine, od Srbije? Od Rađevine lepšeg mesta nema, a ponosni smo što smo Srbi i što živimo u Srbiji. Milane, slažete se s majkom? Apsolutno. Sandra? Pa ja čim sam se udala u Rađevinu, zna se, pitanje je izlišno. Hvala mnogo, dragi Pantelići. Dođite nam ponovo i još mnogo, mnogo lepih reportaža. Hvala vam. Hvala vam.